Znači, bavili ste se od svoje 22. treće godine trenerskim poslom? Pazi ovako, ja sam 9. augusta 1957. počeo da igram tenis. Ovde je fudbalski klub Poštarbija, mi stanemo tu dole. Pa preko fudbalskog kluba pravo na Zvezdu, koja je moja dobra razreda me odvela. Sad sedimo u hale, kod hale Pionir, znači da. Da, ko ne zna, da? Da. I, ovaj, i do 9. august 57. Slava. I pojedo mi, oni, njih dvojica, jedan arhitekt i jedan ginekolog. Kaže, ja žurimo, moramo na tenis. Ja da pobegnem od maturih, ja moram na tenis. E sad, samo da se nadovežemo, kasnije ste, znači, radili i kao trener u Zvezdi? Ne sad kasnije, nego već sa 27. godine sam počeo da igram. Igrač i trener. A počeo si na Zvezdi, jel tako? Da, da, da. Da se i počeo da igram, pa rekao sam da, da. Preko Poštara da gore se pomne na Zvezdu. I onda general Kora zove, kada je to bilo 65. da pređe u Partizan, da bude igrač i trener, ali u stalnom radnom odnosu. Tad bi ovo igra u stanom radu, oni su i ne skeris. I sekretar u stvari kluba, ti si bio prvo sekretar. Ne, ne, da. Rekao, prvo trener, da, da. I igrač i trener. I ovaj, i... Ali tad nije moglo se prelazi Zvezda u Partizan ovako. Tako lako. Nego mora se da govore oba kluba. A mama u koji šef futbe bio predsednik Zvezde. A general Koras tamo bio gazda glavni u Partizanu. I dovoljno se on ja pređe tamo i radim i igram. E i onda u jednom trenutku 69. me zove da idemo u Nemačku da radim. Ja kažem, ali tad se radilo samo letnja sezona, zime ne. I kažem, Dule tu kredi, ali vrati se da i vrati se, a posle dve sezone, tako je. I on kaže, ej, ajde ostaneš ovde da budeš direktor kluba. Ko je direktor kluba bio? Genek Silic i on je direktor. Znaš, i ajde, ja sad počnem da uvodim prvo inovacije, rezervacije trenera, oni se čude šta je ligao, koga doće, kada doće, koliko hoće, ne skida se trenera nikad. I koliko dugo ste bili direktor Partizana? 25-30 godina. E sad, da se vratimo malo u to vreme, evo, Doro, takođe i za vas pitanje i za Baneta, kad uporedimo, to je jedno sasvim drugačije društvo, socijalističko, da li je ta tenis posmatran samo kao sport za buržuje, kad uporedimo masovnost tenisa danas i tada, kako ovaj gledate na sve to? Nešto, pa, mislim, mnogo se razlikuje. U moje vreme, dobro, ja sam sticam okolnosti živela u Londonu, imala sam čast i sreću da igram i da odrastem u Queen's Club u Londonu. Ja ne čuo ni to ne pred Wimbledon. Jeste, jeste. Međutim, to je najsluževniji klub. Jeste, jedan od. Da, divno izgleda. Međutim, ja sam igrala, svako leto sam bila u Jugoslaviji. I kad sam stasala negde već sa nekih tako 12, 13, 14 godina, kad su me saveznika piten, kad me primetila i po rezultatima, ja sam počela da igram i za reprezentaciju, sve turnire. To je bilo vreme, otprilike. To je bilo ovako, ja sam počela da igram turnire 71. godine, igrala sam aktivno, moj uspon je trajao do 76. Znači intenzivno. To je bilo ruka pod ruku, škola i tenis, treninzi. Moj dan je bio ujutro i pre podne škola, posle podne trening, leti, putovanja. Dobro, bio je to jedan lep život. Mislim, stvarno mi je tenis omogućio da obiđem ceo svet. Ali, sada da se vratim na masovnost. Znate, drugo je to vreme bilo. Moje vreme, ako dođeš, recimo, ako si igrač već na nekoj rang listi, klub ti plaća putovanje. Ako ideš za inostranstvo, plaća ti i reprezentaciju, dobro, plaća ti savez. Bili su tu neki turniri van susreta reprezentacije koje je plaćao Teniski savez Jugoslavije.
A, klubovi su učestvovali tu dosta u nekom materijalnom smislu, ali vodilo se računa i o školi. Znači, nisi ti mogao baš da budeš loš đak, a da ideš na turnire, da... svi klubovi su masovno, evo Bane, koliko je on vodio, pošto je Bane vodio i kao trener ekipu teniskog kluba Partizan, oni su bili vođe puta. Znači, ide nas 14-oro, ide nas 8-oro, svako je imao, svaki klub je imao svog vođu puta, znači ide se u hotel i znao se neki red. E sad, to je potpuno drugačije, već kad su naša deca stasala da idu u turnire, jedan ima 41, jedna ima 30 godina, znači i to je već poodavno, već se tu promenilo. Na Orange Bowl, primjera radi, ja sam išla na Orange Bowl sa svojih 16 godina. To je znači Amerika. Amerika, da. Tu su tada, ali to je u svetu bilo tako, išli samo zvanični prvi junior, drugi junior, prva i druga juniorka na rang listi državnoj. Su mogli da se prijave za Orange Bowl. Sada, već u naše, kad je nama sin stasao, on je već, on nije bio na rang listi, pri vrhu, ali on ima pravo da ide, ako si mogao da obezbediš finansijska sredstva, znači tu se da, to znači, mnogo primenio. Znači uloga novca se tada već... Pa da, i znate šta, posle, ajde da ne kažem i ova nesretna 90. godine kad su počele vize i to, to je sad potpuno se promenio način pristup. E sad, ukidanjem sredstava klubova, naravno uloga roditelja kapitalna sad tu postaje. E, koja sad? Da, kasnije ćemo... To je sad jedna potpuno druga tema, ali u naše vreme, ja se sećam da je meni Bane pričao to kad je o 57. 8. znači njegovi početci tenisa, kaže, idemo bi u belom šorcu majici, oni nam se rugaju preko poljane, svašta nam dobacuju. Pa ja još sam ovdje igrao futbol, pa sluče se u beli šorc, evo, viš, one. Da, da. Ali drugačije to, e sad, to se vremenom, nemojte zaboravite, mi smo sada 2019. ovo o čemu mi pričamo, recimo, ja sam nešto mlađa od Baleta, da. Znači, on je počeo 57. a ja sam počela da igram, recimo, 67. A ti kad se rodila? Ja sam se rodila 57. Mlađa sam još uvek od tebe. Ove. Znači, to je vreme negde od 60-ih neke do tamo 80-ih ili tako nešto što govorimo. To je bio jedan period. Onda se to dosta promenilo. Sad, evo, ja to gledam drugačije malo. Sad je ovo neki, od kako ja pamtim, treći dolazi bum Đoković. Pa onda je taj bum stvarno bio u jednom trenutku veliki bum i sad opet malo ide nisprve, ta euforija je splasla. I sad se vraća na neku svoju prirodno mesto. Ali, znate šta, kao rekreativni vid, postoje masovan u odnosu na ono što je nekad bilo. Sad uopšte nije važno u koje vreme Banetovo ili moje. Stvarno je, evo, pogledajte ovde, evo igraju tereni su puni. Da, rekreativno, znači da, dostupnije. Da, i nema više profil. Je tenis ono što normalno igra. To traje 8 godina i naigraviš. A tenis ono što ti uzmeš, neki sad igraš i... Da. Pazi, ja sam pročitao pre jedno 15-20 godina nekim. Kad sam se bavio baš onim istraživanjima u svetu, sve, kažu tenis najmasovniji sport na svetu. Kad se uzmu u obzir i rekreativci. Pa ne, i samo to praktično. Pa pazite, imaš 100 igrača na svetu. Ovi drugi su ovde igraju malo tamo. Misliš na rangirane ove na svetskoj? Da. To i govorimo sad, ovo nisu igrača. E, ja bih samo malo kasnije da se bavimo tim odnosom rekreativnog i takmičarskog tenisa, a sada samo bih vas zamolio da se vratimo malo u to vreme Partizana i uloge kluba. Šta je sve, koje su to bile sve karakteristike i kakva je bila, recimo, organizacija Partizana dok ste vi bili direktor? I da li neke od tih stvari bi mogli i sada da se primeni? Ja sam razgovarao sa gospođom Zagorkom Aleksandrić, gospođom Zagorkom Aleksandrić, ona je bila trener i kad ste vi bili tamo i onda ona je isto tako ispričala kakva je bila ta organizacija, ali eto, zanima me iz vašeg ugla, šta je to što je klub tad činilo klubom i da li bi sad neke stvari mogle da se primene iz te organizacije?
Pazi, u to vreme su u Partizanu igrali Koča Popović, general Korać, general Veljko Ačević, general Kosta Nađ, general Vukica Bubanj, i ja sam puno puta, kad su me zamolili, odnosno dali mi da budem direktor tamo Partizana, puno puta pravio programe razno razne, znaš, da porušim one barake što su bile, da je sad kafanica, pa, znaš, i što najče, što si u sportskom društvu, Partizan smo mi bili uvek. A sad je sve to pojedinačno, sve je to privatno posto. Tenis je jedini privatni sport na svetu. A jesu oni imali razumevanja da nekako to što ste vi tražili da se dovede neke uslovi da se stvore da bude što više dece i tako? Koji? Ti generali i ti, da. Pazi, oni su igrali tenis za svoju dušu, ali ja mogu da kažem potpuno slobodno, da kad hoću nešto da uram, ja dođem, kažem, uvetu koreću, onda još on ga rade, vreba. Pa kroz dva dana dođe, kaže, ej, ja li to se sveti da porušim ovoga? A još sam ja to rekao, ne, nisi, ti si tamo. I onda shvatim da se njihova ideja mora bude. I onda tako prođe i kaže, mora rukavica uključiš i prođe. Znači, ipak po nešto prihvate. Ne, ne, prihvatili su oni. Oni su bili podrška i mladima. Sve, sve. Ali na neki svoj način taj vojnički... Ne, ali oni su bili zaljubljenici u tenis. To je velika razlika i nisu oni imali interesa nekog. Nisu oni putovali ili nešto. Ali klub je opet pomagao toj deci da i finansijski... Pa ne da pomagao, nego nije se plaćalo. Da, znači uloga roditelja sasvim drugačija je bila. Ne, pa što je? Tada nije postojala baš uloga roditelja. Da doveze, odveze. Jeste i da pokuša malo da se meša na treningu, malo što nije baš bilo, nije se gledalo na to baš blagonaklono. Ali ja se dobro sećam, meni je ostalo to. Ja sam rasla, znači, u Londonu, svaki dan sam trenirala, sticam okolnosti, smo živjeli tamo s roditeljima. I na treningu ja nisam brinula o loptama nešto. Iako je, a tu su moji roditelji plaćali članarinu u tom klubu. Moji roditelji su plaćali, su kupovali lopte. I dođem ja leti sad, trening svaki dan na Partizanu i kažu, idi gore kod Milovana u stadion, čika Milovan, ekonom teniskog kluba Partizan, i uzmi dve lopte. Dve lopte. Jelena Genčić, dve lopte. Sonja Požeg, Dalipagić i ona dve. Znači svaka od nas je za da... Čika Milovan upiše i ja se vratim s jednom loptom. Idi, traži loptu, gde si? I pet treninga smo morali, svaka imala svoju kutiju i pet treninga sa loptom. Znači, nema to. Sa dve lopte. Da, da. I jednom je mene Čika Milovan kaznio, jer sam dva put za redom izgubila po jednu loptu, sledeći trening sam dobila jednu loptu. I trening traje dok je loptica tu. Tako, recimo, evo to je jedan ovako, jedan insert, kako je to bilo drugačije vreme. Da, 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 sasvim drugačije. A Partizan, jeste, ja sam puno, ja sam stvarno igrala za Partizan, jednom trenutku sam igrala i za Zagrebačku Trešnjevku. Pošto je to bila neka stara Jugoslavija, uslovi su bili manje više u svim republikama, i da li je to Zagreb, sve. Da, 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 slično. Ja sam igrala za Zagrebačku Trešnjevku dve sezone i isto su tamo bili ti uslovi, dobro, tamo bilo malo više lopti, ali to je već kasniji period. I klubovi su, i savezi. Zagreb, odnosno na Beograd. Bilo je podrške klubova, ne može da se kaže. Sad je to drugačije, zato što... Ma privatni sport. Da, sad je to, ekonomski interes je tu... Ma samo to važe se. I tu, naravno, da roditelji učestvuju. Više je sada pao teret na njih. A koliko se promenila uloga trenera? Sad, vi ste bili trener i da li, kako je nekada izgledao taj trougao dete, trener, roditelj? Pa niste, roditelji nisu se toliko pravo, važda se mešaju. Pa pogledaj, oni nisu plaćali školu.
Partizan organizovao školu i tako. I znači i odlaske na turnire i uspešne dece. Tačno, pa nego. Selektovane. Pa nego. Sve Partizan plaća, odnosno klubovi su sve plaćali. Pa da, ovo što sam malo pre rekla. I još, pazi, onda ja sam začel još dva dinara, dva dolara dnevnica. Čeparac. Kad se putuje na stranstvo? Pa i u inostranstvu. Jeste, jeste, to sam i ja radila. Ali, pazi. Šta je moglo da se kupi za dva dolara? Velika lova bila. Da. I ovaj... To je džeparac, u stvari, bio, da. A ostalo je plaćeno. Da, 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 to je sve, da, da, da. Pa znate šta, ovaj, nemojte zaboraviti, nije bi postojala ni kod roditelja svest. Šta je tenis? Šta deca mogu igranjem tenisa, putovanjem po svetu, takmičarski taj deo? Nije postao internet, nije postao... Tada je prenos, pre svega, Bane, sati se... Ja znam, kad sam se ja preselila u Beograd, 76. 77. Ja sad znam da je vreme Wimbledona. Samo polufinale i finale se prenosilo, sad ja govorim za 77. Wimbledon, da, da. Jeste. Znači, a sada, ajde, imate šest kanala, recimo, odjedno može da se desi da ima prenos tenisa. Svest roditelja nije bilo, kaže, tada, a, ne znam, ovaj ide na karate, ovaj počeo neki tenis da igra, kao onda da. Roditelji među sobom, neko kaže, buržujski, e sad i to se promenilo, vidite. Profil ljudi sa zanimanja, to su, u Partizanu su uglavnom bili, a sam ja govorim za Partizan, ali i u Zvezdi isto, tu su bili, ajde, u Partizanu dosta vojnih, mislim, vojnih lica je bilo, onda profesori, inženjeri, znači to nije došao radnik iz fabrike. Da, da, da. E, danas to, i to se danas promenilo. Danas nema veze ko... Da, tenis ipak ovaj, je sponsor individualni, da. Jeste, da. Ali on je dostupan dostupni. Sada, da, mnogo dostupni. Ovo je reket je koštao. Bez žice samo, jednu platu mogu čaviti. I žice isto toliko. Viš da su ovo creva. Pa dobro, ja se ne razumem, ali verujem. Ne, ne, creva, da. Od životinja creva. Ako su koštala uvek 100 maraka. Ej. Jedan kotur. Jedna plata, bre, prijeviti. Pazi, i pukne jedna žica, jednu žicu manjaš. Žilo i, znaš. A danas, recimo, ne znam ko da, ili igra neko uopšte s trevima? Ja ne znam da li postoji to. Nekako od rekreativaca, ne znam. Ali to je bio jedan kotor, jedan špan, 100 maraka, to su bile babula žice, sad zavisi od debljine, to... Drugo, potpuno, te stvari su potpuno neuporedive. A koji ima ovaj meč plije? Što je čudo prirode bilo. E sad da se vratimo malo, da se nadovežemo i na ovu priču, da se vratimo na tu priču o rekreativnom i takmičarskom tenisu. Znam da je vaš klub, Sani, klub koji gaji neki rekreativni pristup na tenisu, naravno, poseduje školu tenisa, ali neko usmeravanje prema takmičarskom tenisu nije politika kluba. Pa sad, da li smatrate da je možda takmičarski tenis precenjen i šta sve iz vašeg iskustva, šta sve tenis može da pruži detetu? Šta biste da sve roditelju koji je, čije dete recimo malo, zašto baš da upiše dete u tenis? Šta mu sve tenis može pružiti? Pa ja bih rekla ovako, može puno toga dobro. Za ceo život. Za ceo život. Znači, mi smo ranije govorili... Tenis je ovo što igraš ti, ne nole bre. Od 7. do 77. godina i to se promenilo. I ta, pre svega, kao generalno u sportu, to je individualan sport, ti sad tu je nekad samo disciplina kao i svakom sportu, zabava. E sad ako je neko dete pokazuje sklonost i ajde da kažem, talenat je mala priča u celom tom. Znači treba i drugih elementa. Treba da se usluže mnogi elementi. E sad kako dete stasava već hoće da kreće, pokazuje sklonost ka nekom takmičarskom delu, tu sad trebaju da se uklope malo uslovi, trener, saradnja sa roditeljima bez kojih ne može. E sad tu ćemo doći do kolika je uloga velika, sem materijalne roditelja,
na terenu, u smislu da se ne meša u taj stručni deo, u taj stručni ali, deo. Ali hodi po putu, roditi. E sad. Da pruža podršku. Ali, ako... Ne, nego ne mogu sami klinci da putuju. Ne mogu. A pazi, ti još u ono vreme klub odredi da se... Pa zato sam rekla vođu puta. Putuju i vođa puta i dok. To je, i djeca slušaju uglavnom. Da, sad više. Nema šta da slušaju, to je tako. Da, nemaju ni opcije da... To se ne postavlja pitanje uopšte. Da. Sad, sad je to, ne kažem ja individualni sport, kažem, nego privatni sport. Čale keo se izrazve. Veliki novac je. A da, i sad ja jedan put tako pričam sa nekim njegovom tete, talentom. Znaš šta rekao, mora se ispuniti najmanje tri u sto. Gleda kako. Rekao da ima 60.000 maraka mesečno. Uši zbunije. Da je dete talentovano, ali da kažem ja, ne ti da kažeš. I doće da trpi neko kretera, mene, trenera, 5-6 sati dnevno, levo, desno, levo, desno. On gleda sve, se zbunije, znaš. Ali to jesu tri uslova. I četvrti najvažnije je da to dete hoće to da je radno. Da. I da izdrža to, inače ne može. Dovoljno da roditelji hoće da... Pa sigurno, znaš. E, ali nešto da se nadovežem na to, vrlo interesantno nešto. Mi smo bili u Nemačkoj svoje vremeno, Bane je tu bio kao trener. Naš sin je tada bio jako mali, bili smo dve, tri ove sezone. I sećam se dobro, vratili se mi tamo onako kao turisti da pokažemo ove ćerki gde smo bili, šta smo bili. I sad dolazimo u taj jedan prelep, blizina Bona, prelep klub je bio, kao bajka. Sve zapostavljeno, otrava neka raste svugde, gde su teniseri. I onda smo pričali sa nekim koga znamo, kaže, znate, naša deca, sad je došlo vreme ovih kompjutera, naša deca nemaju, imaju sve što im treba. I nemaju uopšte, ne postoji nikakav entuzijazam i nisu spremni na bilo kakva neke odricanja žetvo. Ili ono što mi kažemo da grizu. Oni nemaju razloga. E, i kod naše dece se sad to mnogo pojavljuje. Mi ovdje imamo jako puno dece pa gledamo. Redko kada ti vidiš, redki su slučajevi da dete samo grize i da hoće. E, to dete će da prođe ako se i ovi drugi elementi uslože. E sad, nemaju šta loše da nauče. Na terenu sportski duh se razvija, znači čak i usponi, ako ne mora, ali recimo šta da može da bude. Da. Mnogo naše omladine otišlo, naučili su, naučili su lep tenis da igraju, bili su takmičari, tako osrednje, ali naučili su da se ponašaju, išli su u školu, prijavili se, dobili stipendije i njima je taj tenis omogućio da studiraju, da dobiju punu stipendiju u Americi i mnogi su i ostali tamo, ali eto, to im je zahvaljujući tenisu. Ili ti kao tenis, neki radnih igrač, funkcioner, bilo šta, ti možeš da uđeš u Queen's Club. Ako ti dođeš sad u Queen's Club? Nema sam. Pa kaki, pa vratar ne da priđeš koliko, 10 metara, 20. Pa ne, ja... Otvaraju se, znači, mnoga vrata. Meni su se kao, meni su bila otvorena vrata, neverovatno, ja sam stvarno imala tu sreću, 10 godina provedem u tom Queensu, ali tu vrlo juniorski članovi moraju da poštuju pravila kluba. Ja sam imala, ja sam odrasla u sina Margaret Thatcher, recimo. Po tom klubu se šetali lordovi, baroni, ali ti nemaš pojma koje su svi u onom tenisku u treneri. I svi poštuju ta pravila. Svi poštuju. I sin Margaret Thatcher. Ne, normalno se pravaš. Pazite, nema ono, jel znaš ti ko sam ja? Pa ja sam rekao iz ove generale, pošto znam, svi u tenisku klubu se normalno ponašaju. Znači, nije bilo, znaš ti ko sam, ja znam, nema, niko nije patio veličine, ja moram da priznam da sam veliki deo nekog, ajde kažem, svog ponašanja povukla odande iz te sredine i ništa mi drugo nije padalo na pamet, jer to tako
tako mora. Tako su postavljene stvari. Jeste, i mi smo pokušali na decu da prenesemo to. Ja se od 9. augusta 57. godine. To je sada... 100.000 godina. 60. I 60... Skoro. 62 godine. Sada 9. 62, da, da, da. A moja dva porazila, izurimo na tenis, ja s njima i tako ostaje. E, pazi. Ja od onda, samo jedan jedini slučaj. Drugiran. Ovaj mali. Nije bitno ko, ali nije bitno ko, ne. Jačić. Jedan od Banetovih učenika, pošto su mnogi generacije prošle. Znači, to su zdravi i zdrava deca. Jesu. Pazi, nisu one zdrava deca, nego ne uče da ne budu zdrava. Ti vidiš ovde, ko se dare. Zdrav način razmišljanja, ali koji se... I razmišljanja, ponašanja, zato što nemaju šta drugo da vide tu. Posle škole oni imaju svoj trening, nemaju da vide, nema bahatog ponašanja. Kulturno. Ako neko to i pokuša, to ne prolazi. A to može da primene i u drugim sferama života. E sad, znate gde postoji opasnost? Postoji opasnost da ako ti izgrdiš dete i nije se lepo ponašalo i kažeš molim te napusti teren, pojavljuje se roditelj koji kaže ja sam to platio, a joj nisi platio, to niste platili. Znači, ne može, roditelj koji štiti svoje dete i smatra da je to u redu da se ponaša tako jer on je to platio taj čas, ali nije mu bitnije to da usmeri dete da se tako ne ponaša. Da. Znači, ne može baš sve da se kupi. Da, da. Ne može sve da se kupi. Eto, sad, da se nadovežemo na ovu priču, da, kad, šta je vama sve tenis pružio u životu? A da li vam je možda nešto i oduzeo? Možete li ovaj, da mi, eto, tako, prođete malo ukratko kroz... Pa ja ne bih rekao da nam je oduzeo nešto. Jedino što nisam stigao završiti fakultet. Jer se po cijelu dana posle i putuje, još i igraš. I kao igrač i kao trener ste bili angažovani. Pa da, angažen. Pa cijelu život, posle funkcioner i uvijek sam, znaš, par 15-20 sati po klubu bio, 15 sati. Da, znači ne ostaje vremena za druge stvari. Pa ne, ali nisam morao tako da... Ali to i to je bio tebi način života. Pa da, znači, partizanom, da. Meni je tenis, ja sam, mislim, stvarno mi je pružio puno toga. Ja sam, Boga mi, uložila dosta godina putovanja sa knjigama. To je i ekstra, sa... ekstra što putuješ po celom svetu. Da, videla sam ono, stvarno, ja sam dva puta obišla ceo svet, sticajem okolnosti, čak dobro. Čak i ti imaš ove, ne možeš da obiđeš svet. Da, jer ne možeš da uđeš, ne. Ne možeš da uđeš na neka vrata, jednostavno. Po tenisu liniji možeš da uđeš. Jezik koji govori ceo svet. Da, ja sam kroz tenis, recimo, naučila i taj engleski koji mi je kao srpski, naučila sam jezike nemački, znači govorim 3-4 jezika, i tenis mi je omogućio da se osjećam kao građanin sveta. I meni je potpuno svejedno, doduše, ja sam se 4 puta vraćala u ovu zemlju, mi ovaj način života ovde najviše odgovara, ali meni uopšte nije problem da se nađem bilo gde. Izgradiš neko samopouzdanje, neku sigurnost, sve je to negde, jer ti kao mali si već počeo, ušao u tu priču, takmičenja, ponašanje, snalaženje u raznim situacijama kad si negde van svoje zemlje, van domašaja mame i tate. Znači, to sve izgrađuje ličnost. I tekako. Ja kažem, ja sam stvarno, dobro, u mom slučaju, ja sam stvarno imala sreću, odrasla sam na jednom drugom mestu, međutim, ja sam svoje leta od juna do septembra provodila u novim prostorima, putujući, igrajući. Jeste, ima momenata, sećam se u Londonu, ja meni trening u 8, a sad skuplja se društvo, slavi se nečiji rođendan, a meni kažu do 10 moraš da si kući, a oni svi tek počinju, to, međutim, to je kratkog veka bilo, da meni bilo nešto žao. Da, to je mlada osoba. Jeste. Da. E,
sad pre nego što pređemo na, eto, još bih vas pitao malo o Saniju, ali prethodno samo bih hteo da se podsjetimo gospođe Jelene Genčić, sa kojom ste vi stvarno bili u prijateljstvu i tako. Možete li reći za naše čitaoce ponešto o toj izuzetnoj ženi? Pa ja ne znam, mislim, tolke godine, Bane pogotovo. Vidim ovde i slike, da. Jeste, ona je bila naša dobra prijateljica. Ja sam prvi moj susret sa Jelenom Genčić na terenu, bilo je finale seniorskog prvenstva Srbije, gore na Zvezdi. Boga mi, to je bilo, ja sam imala 15 godina. Evo ga i pehar ovde gore, protiv Jece, i pobedim ja nju prvi put tada u 3 seta. Malo je bila ljuta na mene, zato što je ipak ona imala primat, sad se pojavilo neko derle tu. Međutim, mi smo izgradili jedan divan odnos, godinama smo se družili, ona je neko ko je voleo omladinu, koja sve ceo svoj život posvetila sportu. I da ne kažem o ovoj poslednjoj jednoj nekoj etapi, Noletu, i znam da je bilo baš onako žao što nije uspela nikada ode da ga uživo gleda ni na Roland Garros ni Wimbledon. Jako je bila ponosna na njega. Da, znamo koliko je i njemu značila. Da. Jeste, tako da baš moram da priznam, nedostaje i naša ženska ekipa se, i ta ženska ekipa Partizana, koja 8 puta za redom, Bane je bio trener te ženske ekipe, 8 puta za redom osvajala prvenstvo Jugoslavije. I mi koji smo još ostali, mi se redovno družimo i svake godine na dan kad je ona umrla, odemo na groblje. Ona je bila nama ona starija sestra koju su svi poštovali i voleli. A ja sam završao od 2 fakulteta, nikad nije radila toliko igro tenis. Eto. Da, da, da. I sada, poslednje pitanje se odnosi na ovaj klub Sani, kojim rukovodi vaš sin Nikola, zvani Kića. Da li ste upoznati, da li ste u toku sa aktuelnostima u klubu i da li vas možda Nikola ponekad pita za savjet u nekim situacijama kad možda ima neku dilemu? Pa dobro, znaš šta, znaš kako se zove ovaj klub? Znam, da, da. Saša i Nikola. Znači, i to govori o jednoj porodičnoj orijentaciji. I pobre, sad kad smo... Saša je vaša mlađa ćerka. Aleksandra, ali mi zovemo Saša, da, eno je tamo. Znaš šta, i Kića se rodio na tenisu. Evo ti ga tamo, vidiš da je mali tu, rodio se. Ne moraš ništa ni da mu objašnjavaš, kad je vidio sve ko u Partizanu, on dolaze 2 puta dan. Negde sam pročitao da je dobio člansku kartu kad je imao jedan dan. Jeste, kad se rodio, tačno. Ovo je, pazi. I Saša isto. Dobro, Saša se nije opredelio za ovo, se Kiša se opredelio za ovo. Ne treba ti njega ništa da učiš, nego jedino je pitanje organizacije kluba. Dobro, ali Bane, ti si njega, mislim, on je stvarno usmeravan i uvek je pitao za neku jaču odluku. Da, evo sad smo neki dan, dođe, kaže, šta misliš, kotao ovako, onako, znači, u toku smo, apsolutno, šta se dešava. Da, jer i tenis vaš život, a i ovaj klub. Pa pazite, mi smo svaki dan. Da, da. Hoćeš, nećeš, vidiš, ja kao, ajde kažem, i mama. Pa onda kažem, trebalo bi one stolice da se operu dobro ili da... Malo sa strane vidite. Malo, da. Onda, treba da očistim ove pehare, vidi kako su... Kao što bi svoju kuću. Da, da. Ovo je ipak, znate šta, ovo je 91. Znači, mi smo sada... 100 godina. 29. aprila smo otvorili klub 91. Koliko je to? Sad će 28 punih godina. To je čitav jedan život. I ovo je naš dom. Ovo smo mi. I eto, ima puno tenisera koji su ovde ponikli. Eto, i moja deca su ovde počela da treniraju. Stvarno, znam koliko ste posvećeni svi tenisu. Uglavnom, glavna je poruka da je
ja recimo strašno preporučujem tenis za te uzraste. I za ceo život. I ostaje to za tenis. Ne samo je, nego to se druženje van terena. Prijateljstvo. Doktor da. Bata Vulać, koji ima, ona je kuća London, Borovo, to je njihova kuća bila. I on je bio otorinolaringolog. On ima 93 godine kad igrao u tenisu. Na Partizanu. 93? 93. Svaka čast. Pa da. Da, znači... Pa ne, znaš šta je tu, zašto je tenis dobar? Ti da igraš futbol, treba skupite 10-12 vas. Pa te šutne onaj, a ovde ti igraš i opsuješ je, ali sada opsuješ, opsuješ onoga. I kad, ne možemo u pet, možemo u šest. Ne može Mika, ali može Pera, ajde s Perom, sve ti jedno. Sve nekako jednostavno. Ostaju prijateljstvo, evo i meni iz teniskih dana, ja se dan danas družim i to vrlo blisko sa mojom drugaricom iz Opatije, pošto sam i tamo živjela u jednom kratkom periodu. Dan danas smo mi, evo, isto smo godište, preko 50 godina se mi družim. Da, i pazi još nešto, ti tenis odigraš, pa sedneš, popiješ pivo. Košarkaši kad završi utakmicu, odmah ode u pišku. Da, znači neko i druženje... Pa da, najslađe je to posle tenisa, evo. Evo, dođe i pre toga. Sad pre toga sedno da pričam. Popiju kafu. Da. Eto. Hvala vam puno.